Ciao Ludi, jaz sem Mate, danes sem igrati po treći put Rocket League. O da, igrat ćemo ponovno exhibition na meč. Idemo na moju omiljenu mapu, gdje sad... Evo imam i na mapu, idemo 4-4 i All Star. Ovoga puta na All Star. Pa da vidimo kakvi ćemo igrati, imati sreće. Idemo u Blue Team i izabrali smo moj omiljeni auto Venoma. Vidite kako sam udario u ljubičastu boju, zato što mi se nekako mi jako baš cool izgledao. Ne znam zašto. What? Ali nisam dao ni 3 starta. Ovo da li je moguće, već sam od starta dao sebi go. Ja stvarno nemam pameti. Ali odivno, pogledajte, lata je van išla i ja sam se zaletao i dao go. Ja ne mogu da gledam ovo, ovo je samo prava sramota. Postavio sam malo Joj Šeširić kao da bude mačo, a gledajte, pare leti na sve strane. Smo bogataši, bre, pravi bogataši. Ajde, vrdi si puta, bre. Nisam znao da je Hollywood igra ovu igricu, stvarno nisam znao. Pogledajte, ima i Hollywood. Evo da vre, Hollywood igra igrice. Pa to su stvarno ono, ne tako odbrana. Idemo sada kontra, napad, jedan žešći, prihodiramo, ali ništa od toga jer nam oni postižu lepi drugi gol. Baš smo profesionalci u ovoj igrici, ja ne mogu da veram. Imamo toliko sreće, moj tim je stvarno genijal. Idemo prvo da damo first touch. Ali to mi ništa ne znači. Idemo lete pare na sve strane. Dok mi prijamo golovi, ne imamo se ništa, ali... Nema veze, mislim ću ja bolje rime sljedeći put. I nadam se sljedeći put ću imati više sreće. Njep! Ne! Da li je moguće? Pa neće vada sada da nam daju još jedan gol. Tako je bre. Bravo Merlin! Aj sad začaraj malo tvoje bas, neke tvoje mađije. Da možda pobedimo njegovom sreću u utakmici. Idemo, yes, go, Merlin, finish him, yeah, i naš Merlin, čarobnjak naš, ne postavio go, a mi mačo, ne možem ništa, ja sam prvi mačo, opada, pogledajte tu shit, gledam se malo, a sada, ne valja ništa da, ali mi da ne damo go, znači, utakmice je propala, čista propast utakmice, da mi ne damo go. Ja se realno vrtim, ali to me čas zada, čas ide u njihovu polovinu, čas moju. Neće daš gol. Tako je bre, blok. Blok and zip. I ništa da će nam gol. Ništa, ja sam se očekio da će daš gol. Misli će to i očigledno. Pošto mi nemamo pojma. Mislim se možda, pošto na ovako kad igram slabije i nemam sreće, možda ću na All Star, što je teži imati sreće, ali ništa od toga. Jer stvarno ne imam puno. Znači ako se ova igrica bude svidjela, planiram da kupim igricu, pa da je snimam čak i online. Sve zavisi od vas ako vam se sviđa i... Ne! Hollywood! I Hollywood nam dao go. Da li je ovo normalno? Prokli bio Hollywood, nikad neću idem u Hollywood, znači zapamtite to, nikada, nikada. Mislim, nisam nikad ni planirao da idem u Hollywood, ali sad je zvanično. Hollywoode, ne zanimaš me. Jesu u tebi imaju puno poznatih zvijezdi i ličnosti, ali ništa, mrtav si za mene, znači. Ne, moram da odem neki put u njega, ako mi se ikada pruži prilika. Šta piću mi put, u mne. E pa nećete da vam dati još jedan gol, kada vam ja kažu. A moja reč mnogo znači, misli se... Wiu! I'm live at life. Tako, idemo. Go! Idemo! Go bre! Dali su go! Yeah! Pošto već gubimo velikom razlikom, ja ću se radujem svakom njihovom golu. Pošto mi nijemam... Više nikakve šanse da pobedim. Tako da ću uživati lepo kako oni daju nama golove. I pari dalje leti do sve strane, ali to nam ništa ne vrijedi. Ima se para,
ali od pobede ništa. Možda mi podkupimo igrače. Možda se mi podkupio igrače da nas pusti da pobedimo. Zašto ste tako naivni? I glupi, ne date da se podkupi. A pogledaj koliko podara ima samo. A vidjet ćete ništa toga. Jebre, vi se ne možete podkupiti. Aha. Tako, daj, prijas, idemo se. Prebacio sam ga ko ništa. A gdje je sada lopta? Mogu! What? Mesto lopta da leti u go, ja sam odletio. Ja sam svoj pravi profesionalac u igrici. Boljeg od profesionalca od mene nema. Jer sam ja jedan jedini. Yeah. I može bude go. Može bude go. A nemam nitra, znači opet nikad nema nitra kad mi treba. Tako je bre, center ball. Može golčina. Može go, pa daj ovo će kako si bio bre otu, pa ti si kriv, nisam ja kriv bre, sramoto jedna bre. Pa koliko puta mora da se bre bunim ja u ovoj igri. Pa vi ste stvarno ne umovolnici, ne date da dati nije normalan go, pa šta da vam radim bre, stvarno nisam normalan, da mogu gledati na više, ovdje mogu sada podesam. O dobro, se vratimo sad mi igri. Idemo, da će biti go. Ne, nije bio go. Nije bio go za njega. Tako mi to krivo pada, a dobro mi je krenulo, ali ništa. Ništa, sada 30 sekundi, imamo šanse da pobjedimo. Imamo mnogo velike šanse. Oh, sad smo dobili jednu veliku šancu i da će ti veliko, idemo ljudi. 1-6 za nas, vodimo velikom razlikom, možemo pobediti. Pobjeda je ne tako blizu. Pobedit ćemo je, kažem vam. Hehehe. First touch. I am a little back play. Yeah. I letimo kao ptičice. Ajde bre, gdje je ova poklata? Idemo, sad ćemo da letimo. Do kraja utakmice malo da poletimo. 3, 4, 2, 1, 0. I pobjeda ljudi, ovo je bila dobra utakmica. Imamo više sreće na All Star nego na nečemu slabijem. I ovo je velika pobjeda za nas i ovo je veoma značajan video za mene. Tako da me podržite. Jedan kliknom na like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!